Pozdrav, moje ime je Ćutolog, javljam se iz Portoroža i danas ću govoriti da sam postao slavan. Možete da počnete da mi čestitate, znači zovite me Slavko. Zovite me Slavko, jer sam postao slavan. Prešao sam 30 subscribera, znači sad imam 30 subscribera, zahvalan sam na tome, pozdrav za ljude koji su me zapratili. Prešao sam 50 nije subscribera, kako se kaže, pratioca na Instagramu i sad sam postao slavan, tako da moram da se pohvalim, telefoni zvone, znači svi traže intervjue, toliko sam tražen, ne znam gde da se sakrijem, paparaci smišljaju priče, lažu, mažu i ostalo sve što je njihov domen, ali prosto eto moram da kažem da nisam očekivao ovakav odziv, ovoliko ljudi da me traži sve, ali dobro, prosto moram da se naviknem sad na tu količinu uticaja i toliku količinu praćenja i svakog mog koraka i tako dalje, tako da eto šta da vam kažem, samo mogu da poručim gde ste bili kad sam bio niko. Eto, pozdrav i pričamo o sledećom prilikom.